Kao što i sada, naravno, kao što i sada spreman da u prvom momentu, ne daj Bože, bude li se promenila neka vlast, da je on u prvom momentu već spreman, već polako to radi. Da se prešalta. Da se prešalta. Pa neće moći. Neće moći. Mora da odgovara za sve zločine koje je uradio. Uradio je mnogo zločina i on i njegova kuća. Pa da se sad setimo ove Nine Kovačević. Da. To kao da se nije dogodilo. Kao da se nije dogodilo. Milicina desna ruka koja je sve samo nepoštena žena. I nemoj meni niko da priča o njihovom poštenju, jer ih ja sve znam mnogo bolje nego svako drugi. Koliko dugo poznajete? I ja ne kažem da sam ja najmoralniji čovjek na svetu. Ali sigurno sam 100.000 puta moralniji od njih i ničim što je tako bolesno nikada se nisam bavio, niti bih to uradio.